umelost da zaboravim. Dobar trik. Ovo neki ljudi rade. Da uzmu pasulj. Ona iz konzerve. I da stave preko salate. Nije to uopšte loša ideja. Eto. To Amerikanci vada zovu bean salad ili nešto tako, nemam pojma kako zovu, ali ovo nije neuobičajeno. I onda se tako se jede zajedno sa pasuljkom, salatom, sa svim. Yum yum, give me some. Ja tam.